Najceks, najveći smrad. Čak te i buba švabe nazivaju ga. Imaš uši velike kao slon Dumbo. Mali si ko mrav, ali paviša si Rambo. Luci, brate, sediš ko koka. Svi tako zovu, svako tako roka. Čak i na YouTube-u brukaš se ti. A od hejtera te niko, kažem, niko neće štititi. Najceks me napada. Uz njegove nooktubere. A ja se branim. Uz moje verne subove. Njegova odbrana ništa ti ne znači. Zato što mi znamo da je naš armij Najjači. Izbacuješ clickbaitove. I ponosiš se time, dok te ja hejtujem i bacam dobre rime. Brate, opusti se, gotovo je sada. Posle ovog distreka tvoj kanal pada.